Za sve vas koji ste pratili TV nastavu i niste primetili, možda na sajtu koji se bavi rasporedom nastave imate dodatnu podršku koja upravo prati nastavne jedinice koje se emituju na TV-u. Kako doći do toga? Znači ovde ispod rasporeda postoji link Moja škola. To je jedna posebna platforma na posebnoj adresi koja bukvalno prati ono što nastavnici rade na TV-u. Sad je pitanje samo ovi korisnički podaci. U jednom delu ovde imate video kako da se ulogujem. Pogledaj video uputstvo. Sad ne morate to video uputstvo pogledati, naravno ko želi, nego evo ovde su podaci za učenike. I to su univerzalni podaci, znači da tako kažem oni koji budu koristili prvo te podatke, vidjet će da tu ima možda komentara i drugih nekih osoba, što niste naravno vi. Evo sad ću se ja ulogovati i vidjet ćete otprilike kako to izgleda. Znači gore obrati pažnju da imate ovde neki meni i da se tu nalaze neki osnovni podaci, nemojte menjati to ništa. Ali u okviru ovih kategorija kurseva drugi ciklus je za učenike od 5. do 8. razreda, prvi od 1. do 4. Evo drugi ciklus, 5. razred, predmeti koji su do sada bili na TV-u, verovatno će se dodavati svi oni kako prođe nastava na televiziji, matematika 5. razred. I sada ovde imate nastavnu jedinicu koja je bila 17.3., 18.3., 19., 21. i možete pregledati sadržaj. Dobit ćemo izraz. Ispod svakog tog videa mislim da ima provera znanja. Pokušajte, nastavi poslednji pokušaj, malo ćete se snaći drugačije. To je prva stvar. Naravno, evo sad ću se ja izlogovati. Druga stvar jeste ako dođete na ovu početnu stranu i ne ulogujete se s ovim univerzalnim podacima, jeste da idete ovde na prijavu i kada ste ovde na ovoj stranici, malo niže ima kreiraj novi nalog. Neka vam tu roditelji pomognu, kreirajte vaš nalog i onda ćete vi moći da se na ovom sajtu ulogujete sa vašim podacima, da rešavate te zadatke, odnosno testove sa vašim korisničkim imenom i moći ćete da pratite vaše napredovanje.